Badiće. Jesam, da. Jesi ti vidjela moj celulit? A tek ovo. Znači, niš od Badića, bit će pare ovo ljeto. I ronilačko dijelo. Ma ne znam. Pa stigne se još nešto poduzeti. Misliš? Pa da. Nadam se. Kao da se dovedemo u formu. Pa da, neki izazov, nešto. Ali ne nikakva dijeta. Ne, dijeta definitivno ne, znači nema gladovanja. Jo, bila sam one neke čokoladne pudinge, smutije, šta Da, ljudi za doručak. na Instagramu. A da uključimo ostale? Da, dobra ideja, da imamo grupnu podršku za sve. To je zakon, da i drugima pomognemo da se dovedu u red. Da im damo savjete, inspiraciju. Jesi ti za? Reci da. Cure, ovo je fenomenalna ideja i još stignemo po te Badiće. Bićemo fit! Yes!